Ranije, dok je bila malo bolja situacija i pre korone i pre ove naše prošlosti, mi smo se sastajali kad god je bilo koji problem ili bilo šta se događa. Jer 7 članova Saveta Medanice, bili smo 9, sad smo stali 7, ja sam kao predsednik 8. S vremena vreme, da li kažem, u zadnjih godinu i po se nismo sastajali, ali razgovaramo i vidimo se non stop i komentarišemo na to. Mi smo hteli da, jer nemamo nikakve niti uslove, niti bilo šta možda se zahtevamo. Ja sam taj koji obilazi sve, imam određene saradnike, ljude koji mi stvarno pomažu u svemu, ali bit će sad, nadam se, na nivou cijelog grada raspisani izbori za sve mesne zajednice, imaće šansu da izaberu koga vole, neka biraju, to važi i za našu zajednicu, pa neka prave novi savet, novu ekipu koja možda bude bolja, koja možda radi malo bolje, neka rade, nema problema. Ja ću prvi da im čestitam i da im pomognem. Ali, s obzirom na stvari kako stoje, ja ne znam ko će da se prihvati, da radi i da li će uopšte moći da zna gde i ode. Jer nema interesovanja nikako što se toga tiče. A da li se mladi interesuju? Mladi, ništa od toga što se oni samo na priču. Inače, ako hoće da rade, onda treba se dokaže rad. Nikako ne vredi im priča. 80% mladi su već zapošljeni, tigari, ove privatne, još neke firmice, rade, dolaze i dolaze baš i briga da li ima to, da li ima to, ali znaju kritiku, to je normalna stvar. Jer treba da se radi, a kritika je najlakša. Da li ste nekad organizovali otvoreni neki zbor, sastanak mesne zajednice gde može da dođe bilo koji iz sela? Može. Jer se desilo nekad da dođe neki mlad čovek? Dovaljujem se gotovo, a posla. Imali smo pomovi sa vodom nekad kad je bilo u pitanju pumpa, pa kad je bilo još neki problemi, pa onda put, pa bilo šta. Mi se kupio i gore nego ovde. Bila je ona sala velika gore. Se kupio po 50 i više. I kako je njihovo učešće tada bilo? A jesu li onda predlagali kako da se reši problem? Jesu li se uključili u rešavanje problema? Svi predlažu i svi traže rešenje, ali slabo rade. Jer ja uvijek im zameram. Ja neću da ih kritikujem da su loši, to oni kao osobe jesu dobri, ali mora da se angažuju da rade. Jer ako hoće da imaju nešto mora da rade, ne možem, ja sam na 10 godine, gotovo. Prešao sam, ja ću sutra kažem da budu izbori, da kažem dovinjenja, ja sam zahvalan, imam udruženje penzionera, tu sam predsjednik udruženja penzionera, predsjednik udruženja boraca, sve funkcije obavljam, da neka uzme neko mladi, neka radi, nema ništa protiv toga. Ja sam sin i više nego što treba. Jer sve probleme teko mene. Bilo šta da se dogodi, i ulična rasveta, i bilo šta, mi linije autobus kada je odmah svi mene zivkaju, šta ćeš, kako ja uzrešavam, idem, palim auto i svaki dan.